Veliki broj biciklista okupio se u Staropazovačkom parku kako bi podržao akciju Zaštitimo bicikliste, koju je po treći put organizovalo neformalno udruženje Pazovački biciklisti. Došao sam opet da podržim ovu akciju, želim da se izgrade staze. Najviše bih volio da se izgrade staze od Stare Pazove do Golubinaca i od Stare Pazove do Vojke. Želja mi da na neki način pomogne afirmaciji ovog, da kažem, posla, ili ipak ovo je zadatak svih nas. Mi kažemo zbog dece, nije zbog dece, ja imam 63 godine, ovo je zbog mene, ne samo zbog dece. Vozim prvi put, vozim na ovim biciklističkim stazama i volio bih da ima i na drugim mestima. Učestvujem već treći put na ovim vožnjama i mogu reći da je iskustvo skroz pozitivno, odlično, zadovoljni smo svom organizacijom. Glavni cilj akcije Zaštitimo bicikliste je skretanje pažnje na potrebu izgradnje novih biciklističkih staza na teritoriji opštine Stara Pazova kako bi se smanjilo stradanje biciklista u saobraćaju i kako bi se promovisao razvoj biciklizma. Na ovaj način smo nastavili akciju za izgradnju novih biciklističkih staza. Vozili smo ulicama Stare Pazove za razliku od prošlog puta kada smo vozili i do Golubinaca. Sugrađani su osim učešćem u vožnji i svojim potpisom mogli da daju podršku ovoj akciji na štandu koji je bio postavljen u samom parku. Novina ove akcije je da smo počeli sa prikupljanjem potpisa podrške i planiramo da nastavimo sa prikupljanjem potpisa i narednih nedelja kada će naš štand na smenu biti postavljen u drugim mestima opštine Stara Pazova. Ovakve akcije organizovaće se i dalje, ali je neophodna podrška sugrađana kako bi se došlo do cilja. Pozivamo sve naše sugrađane da kad u svom komšiluku vide štand pazovačkih biciklista, da priđu i svojim potpisom pruže podršku ovoj našoj inicijativi za izgradnju novih biciklističkih staza. Prethodne dve vožnje, kao i ova, uspešno su završene, a za bezbednost biciklista pobrinula se policijska pratnja.